A Stanislav, eto, došli smo i do njega, budemo vidjeli šta je bilo s njim, kako je to bio raskid, zbog čega. Što se Stanislava tiče, zaista ne mogu da kažem za njega ništa loše. On je neko on je dobar momak u suštini, disciplinovan, vodi jako normalan život, ali da kažem, to sam se baš šalila jednom s njime, zrgali se udarenu glavu na drugu stranu, znaš. Ali dobro, mislim, on je ovako super kao osoba, ali mislim da je neozbiljan za vezu, znaš. Možda jednostavno što neke stvari, možda hoće da se izživi, ali smo prekinuli odnos i moram da priznam da je to jedna od mojih normalnih veza, ako ne i najnormalnija. Da. Ok, on je normalan, dečko, pristojan, kulturan, nema reći što ga tiče. Mislim da eto malo Slava je tu doprinala da on, sad ga verovatno više zovu devojke, pišu, pa eto ta Slava ga malo i da kažem, ajde udarila u glavu. Pa neka ga, znaš kako, što se mene tiče, mislim, taj odnos ljubavni je stvarno završen. Ja protiv njega lično nemam ništa, niti smo, ja poštujem to što on mene nikada nije uvredio, nikada nije rekao ništa ružno za mene. I nekako i kada smo se rastali smo se normalno. Naravno, ne može sad uvek postoji neke svađice, a to je sve bilo minimalno. Tako da očigledno je možda postala ta privlačnost i to on je super kao prijatelj, ali što ti kažeš, možda ajde kažem da je određeni deo popularnosti je poneo sve to. Dobro, ima fore, bit će on okej. Možda će i on ući koliko vidim, eto govori da mu se sviđa jedna od devojaka tamo, ti znaš koja je otprilike. Pa eto, možda na tu kartu želi da uđe, ja bih volao da ga vidimo u realitiju, naravno. Da li misliš da bi on mogao da osvoji Anđelino srce i znamo da si ti imala s njom dosta svađa, duela i na kraju je bilo... Pa moje mišljenje njoj je loše, o Anđeli, ja nju zaista, samo da ugasim ovo što se dešava, dobro, ne gotivim, niti mogu da gotivim zbog svega onoga što se desilo, ali ne znam, sad vidim da je ona u nekoj šemi ili u nekoj vezi sa Gastuzom, ne znam da li sam dobro ispravila. Da li misliš da će doći do veza između njih, pošto vidimo da se muvakaju, on nešto odbija, ume sa njim, ali on je uporan, da će ovog puta biti uporan će da pobedi. Ali ispratila sam nešto... Znaš kako se kaže, ljudi kažu ne jeb... Lep nego uporan, da. Imala ona i gore ispore od Gastuza. A? Kao iz iskustva, kažem, šalim se. Pa znaš kako, mislim da je već krenula ta neka priča sa Gastuzem i onako vidim da je to jako zanimljivo ljudima. Znaš, dosta je proprećeno, sad nisam sigurna tačno, ona mi je, totalno su drugačije osobe, on je onako zanimljiv, komunikativan, ona je hladna, uštogljena, dosta se i folira, znaš, voli da bude presveta, vamo tamo u suštini totalno druga priča. Misliš da je ušla ovoga puta da se vrati u neko svoje stanje ili da li pegla situaciju, da li je ušla da se pere uopšte od prošle... Pa, meni to uvek deluje tako, jer kada neko kaže on je bio moja najveća greška, mislim, to su sve naši izbori u datim trenucima.